Jednoga dana, dok su se Lola i Mila igrale u dvorištu, začule su da neko viče. Lola, neko je u nevolji! Brzo, Mila! Moramo da ga odbranimo od zlog Vuka! Nikakve žrtve, to sam samo ja. Ja sam vikao Vuk i našli ste Vuka. To nema logike, u priči ne ide tako. A te vaše priče kao imaju logike. U njima je Vuk uvek zao, a ja nisam zao. Ja sam zabavan. Zašto onda ne potražiš prijatelja umjesto što ovdje vičeš? Zato što svi beže kad me vide, a kad čuju Vuk, Vuk, uvek neko dođe. Evo, vi ste došli. To je tačno, ali nije lepo. Ti si nas prevario. Ali daćemo ti drugu šansu. Očekujemo te kod nas na večeri. I nemoj da kasniš, jer to nije lepo. Upamtite, morate biti fini prema našem gostu, uprkos tome kako izgleda. Lola, znaš i sama da u našoj porodici ne cenimo ljude prema izgledu. Dobroveče, ja sam Lolin i Milin tata. Dobro nam došli, gospođo. Vukica, paka Vukica, nova komšinica. Bako, bako, kolike su vam uši? Lola! Bako, bako, koliki su vam nokti? Mila! Bako, bako, koliki su vam zubi? Lola, Mila, sram vas bilo. Odmah u svoju sobu. Navikla sam ja, znate, deca su to. Vuk! Iako su Lola i Mila bile ljute što je Vuk opet varao, rešili su da mu daju još jednu šansu. Danas će se sa nama igrati Vuk, naš novi drug. To, dečaci protiv devojčica, yeah! Zdravo, Vuče, ja sam Petar. Pošto nas je tačno četvoro, danas ćemo se igrati tri praseta. Evo neka Vuk bude... Vuk.
Au, ne umem ja to. Ma Vuče, to ti je lako. Samo budi strašan i duvaj u kućice. Dosta priče, svi na svoja mesta. Vuče, počinji. Kada tunem i vatru sunem, srušit ću vam kuću. Au! Vuk, bežite, Vuk! Lepo sam vam rekao, svi me se plaši i niko neće da se druži sa mnom. Niko. To je zato što nisi iskren. Izdaješ se za jedno, a onda se ispostavi drugo. Izgleda da Vuk kosti menja, ali ćud nikako. Dajemo ti još jednu, poslednju šansu. Ali moraš da budeš to što jesi. Jasno? I tako je Vuk dobio poziv da dođe kod Lolinog i Milinog druga Alekse da još jednom okuša sreću. Sam ja, tvoja mama. Moja mama je na poslu. Ne, sine Aco, vratila sam se i donela ti mnogo lepih stvari. Moja mama me nikad ne zove sine Aco. Au, što ste naporni. Dobro, priznajem, ja sam Vuk i to ne neki dečak Vuk, nego pravi Vuk. I znam da me sad nećete pustiti, jer ko bi pustio pravog Vuka u kuću? Au! Wow, pa to je pravi Vuk, ima i rep i uši i krzno. Izvinite što sam lagao. Plašio sam se da me nećete voleti ako budem to što jesam. Vukove reči kao da su dotakle i ostale, jer su mnogi baš tada prestali da se stide onoga što jesu. O, sad mi je mnogo lakše. Nije tako strašno biti crna ovca.